Gospođo Colić, evo za koji minut počinju prvi okružni susreti u našem gradu. Da čujemo utiske i jeste li potpuno spremni da se družite sa kolegama iz okruga. Tako je, po prvi put u našem gradu i u našoj predškolskoj ustanovi počinju, evo, za neki minut okružni susreti vaspitača. Meni je izuzetna čast što sam ovog momenta na čelu naše predškolske ustanove iz razloga što po prvi put to i organizujemo, a već postojimo 97 godina. I to je jedan lep broj godina za predškolsku ustanovu i za postojanje nas samih. Drago mi je što već počinju da dolaze vaspitači iz drugih gradova, spremili smo se, bit ćemo dobri domaćini i jedva čekam da počne ovaj skup, a već sutra imamo drugi deo našeg skupa gde dolaze još 15 gradova sa svojim vaspitačima, direktorima, medicinskim sestrama, stručnim saradnicima. I drago mi je što ljudi koji će i ova dva dana da posete naš grad i našu ustanovu po prvi put dolaze u Pirotu. Imamo šta da pokažemo, ne samo ustanovi, nego da pokažemo i naš lepi grad. I želim i u buduće da tako nešto organizujemo veliko. Vidjet ćemo već šta. Imam izuzetne saradnike i vaspitače i uopšte nije nam niti teško. Sve ovo ide tako lako i lepo i dugo smo se spremali uz jedan dobar dogovor i razgovor i imala sam jedan dobar tim i naravno da će sve to da bude uspešno i lepo i jedva čekam i ponosna sam na predškolsku ustanovu da krenu sad minuti kad će ovo da počne. Dakle, ovo je ideja da negde preraste u tradiciju, da se svake godine organizuje. Pomenuli smo ovo prilika da vaspitači razmene iskustva, je li tako? Tako je. Ovo je prilika da se vidimo sa drugim vaspitačima, imaće divne prezentacije, vidjet ćemo njihov rad kroz njihove prezentacije, s tim što ćemo, naravno, i mi uz razgovor sa njima da razmenimo iskustva i da pokažemo šta i mi to radimo, jer i njih interesuje. I baš su cilj ovih susreta to da se vidimo, družimo i da napredujemo u radu. Ne samo oni, nego i mi. Hoću samo da najavim da smo već krenuli i mi sa našim prezentacijama van našeg grada i ustanove. Novembra meseca u Kladovu imamo 20. međunarodne susrete medicinskih sestara, gde je jedan naš lep projekat koji već radimo 3 godine. U projektu učestvuju i vaspitači i medicinske sestre, naravno. I ja baš radim na tome. I to mi je cilj kao direktora da sestre, medicinske i vaspitače spojimo u jedan dobar tim gde će zajedno da sarađuju i rade na projektima. To je ovo da najavim, samo kako krećemo već da se otvaramo i prema drugima.